Zbog specifičnosti posla i činjenice da u najužem centru grada radi veliki broj ljudi, u radnjama, ugostiteljskim objektima, bankama, izvođač radova na rekonstrukciji prostora koji spaja dva pirotska trga radi punim kapacitetom kako bi se ispoštovali rokovi i posao bio završen na vreme. Radiće se negde oko 4000 kvadratnih metara i na taj način ćemo spojiti Beli i Crveni trg sa ovim delom trga koji je bio u dosta lošem stanju. Ploče su bile izlomljene, ljudi su imali problema i kad šetaju, rasveta i kišna kanalizacija nije funkcionisala na najbolji način, sada će sve to biti promenjeno. Dakle, osim parternog uređenja i kišna kanalizacija, rasveta, mobilijer, to znači neke klupice, pokušat ćemo i radit ćemo to da pripremimo ono što nas očekuje u narednom periodu, to je rekonstrukcija Doma vojske, dakle, radovi oko Doma vojske što se tiče takođe nekih radova vezanih za kišnu kanalizaciju, za kanalizaciju uopšte, i ja mislim da je ovo vrlo dobro što smo uradili. Uvažili smo i primedbe ugostitelja, tako da smo i produžili njihovu radnu sezonu, našu građevinsku sezonu smo smanjili i pod većom dinamikom i pritiskom radimo, jer na kraju krajeva može da se dese i kiša i kišni dani, pa da se sve ovo produži, znači rok je 60 dana. Radi firma Transkop iz Paraćina. Ono što je takođe bitno da se kaže, ovo je novac koji smo dobili, ako sećate, krajem prošle godine od Ministarstva financije na predlog predsednika Republike Aleksandra Vučića, dobili smo 60 miliona dinara i mi smo tih 60 miliona iskoristili da rekonstruišemo deo trga za 36 miliona i da rešimo prema Toplom dolu klizište u iznosu od 24 miliona dinara. Dakle, to je direktna pomoć Republike, jeste preko našeg budžeta, ali evo rešavamo dva neka ne problema, nego dve stvari koje su nam bile potrebne za grad preko tog novca. Vasić kaže da dobro odmiče i realizacija najvećeg infrastrukturnog projekta u Pirotu, izgradnja otvorenog bazena. Radi se na oba fronta i na samom polju bazena ili na ovom drugom delu gde su otvoreni tereni, gde je zabavni park. Jutro sam baš eto i zaista sam vrlo zadovoljan. Iz budžeta za ovu godinu smo izdvojili negde oko 3 miliona eura za infrastrukturu, ali moram da napomenem da imamo zaista saradnju sa mnogim ministarstvima. Naprimjer, Ministarstvo zaštite životne sredine je dosta pomoglo, preko miliona eura za neke poslove koje ćemo raditi na deponiji. Pregovaramo sa Kancelarijom za javno ulaganje da radimo potpunu rekonstrukciju cevovoda od Krupca do Berilovca. Očekujemo raspisivanje javne nabavke takođe preko Kancelarije za javno ulaganje za rekonstrukciju Doma vojske, preko 220 miliona dinara. Dakle, imamo sredstva mnogo više od izvornih sredstava, 3 miliona eura za infrastrukturu u gradu. Gradonačelnik napominje da je u perspektivi i uređenje veznog trakta koji iziskuje sanaciju, ali da ovaj posao nije u infrastrukturnom planu za narednu godinu.